Niko neće biti opušteno skroz. Mislim, to je tako, pa je tako, tako, to je sport. Ali da sam mirnija sa sobom i da imam više vere u sebe, da, sigurno. Potpuno drugačije moj period sada posle Lozane nego period posle Moskve. Ja ne kažem da ću ja sad, zato što sam ja drugačija i ne znam šta, da ću ja sad osvojim svaki turnir, ne. Nego da sam mirnija, da... Za sve treba vreme. I ne može sve sad i odmah, što sam morala da naučim, a bilo mi jako teško da naučim, jer ja hoću sad sve odmah i sad. I nema druge, ali patient je stvarno ključ svega i... Kasper Rud je rekao jednu super stvar. Ako ne osvojiš sve turnire, ti jednom nedeljno ćeš da izgubiš meč. Tako da, sve to neki proces, sve to neko odrastanje, to sam sad shvatila, ali sam srećna i verujem u sebe.